Moja mala ljubav. Dobro jutro. Ne, moja velika ljubav u malom pakovanju si ti. Jel' tako? Jel' tako, bre? Idemo sada da se okupamo i da operemo kosu. E pa ljudi, obrala sam sada kosu i ona je već, evo za 10 minuta koliko mi je trebalo da stavim sve mazalice, kremice, skoro 50% suva. To je prednost kada imate tanku kosu, znači osuši se jako, jako brzo, tako da ja fen uopšte ni ne koristim. Odradila sam svoju skincare rutinu, koristila sam naravno svoje omiljene proizvode Ladria i idem sada da doručkujem, pa onda idemo dalje na spremanje. A ti ne doručkuješ? Ja sam jela. Šta si jela? Jedan? Da. Ja te sad kontam koliko ja zapravo puno jedem. Znači ja jedem kao Sava. Da. Zapravo, da. E pa ljudi, ajde da se šminkamo zajedno. Šminkat ćemo se Jeleninom šminkom, zato što sam ja ponela svega 2-3 stvari. Ali hvala Bogu, ona ima šminke i za izvoz. Tako da ovdje ima svašta nešto, sad ćemo da isprobamo neke stvari koje nisam isprobala, jer naravno ona sve što je viralno, sve mora da ima. Tako da taman da probam, pa da poručim i sebi ako mi se nešto dopadne. E, koristit ćemo ovo sa... baš lepo izgleda. U kombinaciji sa ovim Super Stay puderom. Da, malo mi je svetao. Ali ćemo dodati malo tamnije kasnije. Dobro, stavili smo contour stick. Koristila sam ovaj. I što se tiče rumenila, koristila sam ovo rumenilo. Ovo mi se baš dopada. Ovaj Mika by Mario jako se lepo blenda, s tim da je možda za moj ukus previše sivkast. Tako da bih ja uvijek izabrala možda neku malo topliju nijansu. Naravno, kao što sam rekla, Jelena ima sve što je viralno. Tako da ima i ovaj Givenchy. A ovo sam koristila juče. Zajedno se šminkamo. Što se tiče rumenila, koristila sam ovo Narsov rumenilo. Što se tiče bronze, ovaj highlightera, koristila sam ovo Rare Beauty. Ovako našminkana u tržni centar, to je strašno. Ja inače se ne šminkam nikada. Pogotovo ne za tržni centar. Ali morala sam da isprobam ovo Jelenino carstvo. I stavljamo maskaricu i to je to za danas. I još usne, da. Što bi znala gdje mi je razvrš. I to je to. Našminkala sam se kao da idem na svatku, a ne u tržni centar. Ali dobro, nema veze, ima i tih dana. Evo da vidite close up. Ko to meni danas ima 5 mjeseci? Ko? Ko? E, današnji outfit nam je ovo. Malo smo crveni u licu od vetra. Joj, ljubav moja, vidi kako je crvena ovdje od vetra. Ali dobro, stavili smo kremicu, idemo sada u tržni centar. Neće da nas produva toliko vetar. Ajde da se obučemo. Pogledaj ti ovo, kako si sva sladunjava, tako i ovako. Evo ovako. Pitala sam gdje je telefon. Pitala sam gdje je telefon, nema telefona. Čekaj da slatkiš u vidu vitamina D. D. Izvini, znam da ne imaš ovo, ali izvini, to je to, to je brzo. Gotovo. Gotovo brzo da je. Moj outfit of the day. Hello. This is my outfit of the day! A nije bilo kakav day? Danas imam 5 mjeseci! Brzinski, da vidite samo kako sam se obukla. Čekaj, ga stavim ovdje, ovako. Crne čizme, crne čarape, šorts, ovo i ovo. I pozadi imam ovo.
Ćao, bebo, sada si kod tatice. Da. Sad ćemo ona, imamo daddy time. Daddy time, a mama ide malo u shopping. Idemo na kaficu. Kako si slatka, bre, šta je ovo, bre? Prošetamo malo. Evo ovako, uzele smo, nema veze, stavi sve zajedno pa ćemo vidjeti. Ja sam uzela ovdje retinol, uzela sam skvalan i ovaj koncentrat za rast kose. Znači, pogledajte ovo carstvo The Ordinary-a. I'll take this donut. Došli smo da prezalogajmo nešto na brzinicu. With pistachio. Yeah. Naravno da sam se natrpala ovdje stvari. I naravno da sam uzela prašak iz Austrije. Ovaj, snimit ću vam kada stignem kući šta smo sve uzeli. Bebo! Moj desi bebo! Moj desi bebo, jedna mala bebo! Ma sad ću da ti dođe mi da te pojedem! Ma sad ću da ti dođe! Moj, šta je smešno, bre, toliko. Hoćeš kafu? Mhm. Hoćeš kafu? Fiksire. Daj mi, daj mi kafu, tada. Tata, daj kafu. To je bilo blizu. Bilo sada ćemo, ljudi, da vam snimimo šta smo to kupili. Imamo ovu ovdje kesu i ovo ovdje sve. E, ovako, od čega da krenemo? Hoćemo da krenemo, imamo ovdje ove dvije kese. Douglas i... Miller. Miller. Koji ćemo prvo? Ajmo Douglas. Šta si ti uzela? Ti si uzela ovaj... Cleanser. Ja sam uzela samo cleanser. Cleanser, ovo je... The Ordinary. Da, The Ordinary. Squalan. Cleanser. Nazdravlje! Pišmaco! Nazdravlje! Ja sam koristila ovaj i odličan je. Lepo skida šminku, zato što je baziran na... I ona želi da koristi. Squalanu. Pa ajde ja da ga probam. Ajde. E, ovo je nešto što se stavlja na teme glave. Ako vam opada kosa, kao što meni trenutno opada, ovo ćemo koristiti. Vidite, to se vjerovatno stavlja ovako i ostavi se da stoji. To je prvi proizvod. Ajde, otvaraj i ti pomozi mi. Ovo je sljedeći. Da, to je hair serum. Da, to je serum za, isto za kosu. Isto se stavlja u teme glave, ili tako? Ja. To je za, za rast kose. Gledaj nju malo. Evo kako on izgleda. Baš me zanima da li ovo nečemu valja, ali ajde. I ovo je retinol 0,5%. Dobro, i za kraj imamo ovo. Ovo sam vidjela na TikToku. Koštalo je 26 eura, recimo tako nešto. I evo izgleda ovako. Tester uopšte nije izgledao lepo, ali sam znala da izgleda dobro. Ovo je potpuno mat i mislim da će jako dobro izgledati na osobama koje imaju bubuljice, kao što ja ovdje malo imam, vidite? I kada stavim nešto sjajno, dođu još više do izražaja. Tako da mislim da je ovo super stvar. Idemo dalje. To je bilo otprilike 13-14 evra. Ovaj, da, ovaj Kylie je bio 26 i ovo je bilo 25. A ovo je sve ostalo 13-14 evra. Uzela sam ovu Tangle Teaser četku. To Jelena koristi i mnogo mi se dopala. Tako da sam to uzela. Uzela sam ovo Savi za ispucale usne, pošto moji proizvodi i dalje nisu stigli. Kupila je moj pude. Da, i ovo sam prodavala kod Jelene i baš mi se dopao. Ovo je Superstay. Je Superstay? Uh-huh. Maybelline. Da, dalje imamo dve maskare. Ova jedna je Art Deco, druga je ova viralna Telescopic. Imamo ovo ulje za usne za svaki dan i ovo je isto bilo viralno, ovo je onaj baby blush od Essence-a. Jel to to? Šta si ti uzela? Da. Ja sam uzela Carmine. Ona je uzela Carmine, sad po mojoj preporuci, da. I šta je ovo? Jel si to isto u Miller uzela? Da. Pa to je lunch pot. Da, ovo je za... Ručak za poneti. Da, ali ovo je baš dobro za, na primjer,
ovsenu kašu ili za, ne ovsenu kašu, za granolu. Za granolu je idealno. To je to što se tiče ove dve prodavnice. Idemo dalje, šta, kako se zove ova druga? Interspar. Interspar. Idemo. Za početak, ljudi moji, tečni prašak za veš. Onda imamo ove tabletice za mašinu za pranje suđa. Ok, uzeli smo buratu, to ja nisam mogla nigde da nađem kod nas, tako da sam uzela dva komada. Ovo sam isto videla kod Jelene, ovo je šećer u prahu, ali ima onaj kao ovako da se... za dekoraciju. Buđavi sir. Imamo ove seckane bademe. Pomozi mi, Jelena, molim te. Ovo je, kako se ovo zove? Punschkrapfen. Punschkrapfen, Punschkrapfen. Ovo je njihov slatkiš i jako je dobar. Ima alkohola malo u sebi i odličan je. Ovo je Adriana morala da kupi, cvečnog rosta. Cvečke rosta. Pečena šljiva koja se najbolje jede uz kajzašman, koji će i ona uskoro da pravi. Jao, jedva čekam. Uzela sam tri teglice i uzela sam jednu teglicu ovog... pasirane jabuke sa dodatkom manga. Kako to je začin? E, ovo su začini za ovaj, za doručak, za avokado ili za guacamole, šta god ovaj, budemo pravili. Čokolada 100% ne bih preporučila. Da, ovo me jako zanima, ovo moramo da napravimo taste test 100% kakao, to mislim da je odvrtno, ali da je. Inače, ovo sam kupila tati, on obožava ove male kobasice. Uzela sam tri paketa. Actimel, po preporuci. Po Miletovoj preporuci. Na ovo sam probala ja i pre, a i mnogo mi se dopalo. Gdje god da odemo, na koje god putovanje da odemo, mi moramo da kupimo kafu. Tako da smo uzeli ovu kafu. Imamo, to su savine proteinske čokoladice. Imamo još badema, ovo su listići. Da. Pečena kajsija. Isto kao i šljiva. No, dobro. Evo ga, moj lemer. Mislim, kontam da je isto i u Srbiji, ali ajde da uzmem ovde. Ne znam zašto. Mala pauza za uspavljivanje bebe. Da se vratimo na... sir, mnogo dobar sir. Zalazanje. To je neki topljeni sir i baš je dobar. To smo sve probali ovdje kod Jelene pa smo morali da odemo da kupimo. Šta imamo još? Da, imamo ovdje neko vino. To je isto ovaj, kao i kafa, gdje god da odemo moramo da kupimo vino i kafu. Još i ovo smo probali kod Jelene. Namaz. I ovo je odlično. To je Sava uzeo sutra za put. I imamo još jednu proteinsku čokoladicu. To je to. Jel? Mislim da je bilo dosta. To je to baš, ima dosta, moram priznati. Tako da, jedva čekam sve ovo da isprobam i jedva čekam... Izvinite, molim vas. I naša aesthetic girl kupila je Nespresso kapsule koje su... Božićne prelepe. Festive. Pogledajte, ljudi, koliko ovdje ima stvari, majko mila. Idemo sada da odnesemo nešto u auto. Evo nas opet u centru. Idemo na kobasice, austrijske kobasice. Sava je ovdje sa Doroteom. Bebica spava duša. I ovdje ćemo sada da uzmemo kobasice. Da, jedemo! Imate dve opcije. Sava i Dorotea su otišli u Zara Home zato što je prehladno, a ja sam ovdje došla sa Miletom da me slika, a Jelena je u prodavnici, tako da će ona danas se pridruži. Jo, vidite kako je lepo ovdje, prelepo. Jo, zaledili su se. I ovdje je kafe Mozart. Pogledajte koliki red za sahir tortu.
da probaju original i ovde. Ovde je hotel. Koliko li ovde košta noćenje? Ko zna. Ovde je hotel i ovde je još red. To je kafić. Čekaj, ono tamo je kafić, ovde je restoran. Ne, samo čeka. Aha, okej. 1876. godine. Ajoj. Ovi su lepo. Da, baš je lepo ovde. Idemo po Savu u Zara Home. Ajde, da snimaš moj. Pričat ću sve tajne. Ispričaj, ajde. Jelena nam je opet bila domaćica. Ja više ne znam šta da kažem za nju, osim da joj se zahvalim, evo ovako, javno, od srca. Ali morat ću da se odužim na neki drugi način. Mi smo opet nekako dobili ovu predivnu poslasticu Kaiserschmarrn. I hvala ti, Jelena, odužit ćemo ti se, obećavam. Dok sam ja uspavljivala bebu, Sava je gledao ovaj recept, tako da nema izgovora. Sad svako večer se pravi Kaiserschmarrn. Ne, definitivno ćemo morati na neki način da se odužimo. Adriana je obećala karbonaru, a ja ću da napravim jedan pravi kajdešmane po recepturi, po originalnoj recepturi Jelene Miljković. Tako je. Nemam puder cuker. Nisi stavila puder cuker. Nisi uče stavila Jelene. Puder cuker, cuker puder. Još, dosta. Prelepo, ne. I sada, kada je beba uspavana, igramo Uno. Odigrali smo već dve partije. Sava je odustao zato što mu ove igre stvarno nikad ne idu. Samo igram pokir u prave pare, ništa više. Izvijeni. Gde ste vi bili kad sam ja igrao brojev karte? Mi, mali pingvini, igramo Uno. Ali ja nikad nisam igrala ovaj bečki Uno, meni je ovo sa dve strane jako čudno. Najbolja igra. Ali baš je dobra igra.